My email has been locked, but as soon as I Djeluju bezbrižno i razigrano, kao i sva djeca svijeta, vole provoditi vrijeme u igri, rado zaplešu, još radije zapjevaju. Iako djeluju nevino, nose paklenu stigmu. Roditelji su ih okrivili da se bave crnom magijom. Bez milosti izbacili su ih iz kuće i prepustili blatnim ulicama. On les a accusés parce que peut-être c'est un fléau qui est surgi après la guerre qui a opposé la République démocratique du Congo et le Rwanda. Alors, suite aux misères qui a surgi, beaucoup des enfants ont perdu leurs parents et beaucoup d'enfants encore ont subi comme conséquence la misère de la famille. Alors, ces enfants rejetés à leur triste sort, on devait les accuser de sorciers parce qu'ils n'avaient pas d'occupation, ils étaient abandonnés à leur triste sort. Vjerovanje u magiju u Africi je oduvijek snažno, ali posljednjih se godina optužbe djece za zle čini crnim kontinentom šire poput epidemije. Nekoć se međutim drukčije pristupalo oslobađanju od uroka. Vrač bi pripremio lijek i bezbolno riješio problem. Prosječna kongoanska obitelj ima više od 5 djece. Siromaštvo je nepojmljivo. Optužbom za vraćanje smanjuju broj članova obitelji, a time i troškove. U talijanskom centru Ekabana, gradu Bukavu na istoku Konga, djecu pokušavaju ponovno spojiti s njihovim obiteljima. No povjerenje je narušeno, a mnoge obitelji ne žele ponovno prihvatiti djecu. Une fois par le biais de la médiation, nous les remettons en famille. Quand les parents acceptent qu'il faut les prendre. Ova djeca ipak su imala sreće, ovdje će se za njih dobro pobrinuti, no puno je više onih koja su ostala na ulici i koja nisu dobila nikakvu priliku. Prije nego što su došle u centar i ove su djevojčice spavale i jele na ulici. Nisu imale izbora, bilo im je gore nego psima lutalicama. Demonizaciji najmlađih pridonose mnoge sekte, vrbuju napuštenu djecu, podvrgavaju ih egzorcističkim tretmanima. Opekline na glavi ovih djevojčica posljedica su jednog od egzorcističkih činova. Neki egzorcizam nisu preživjeli. Disons que peut-être les sectes aussi font partie avec les petites églises, vraiment ils font aussi contribuer davantage pour que les enfants soient accusés. Parce qu'il y a de ces pasteurs qui proclament la sorcellerie, tout ça. Alors Oni koji izbjegnu sektaše moraju se suočiti sa surovim životom ulice. Kako bi preživjeli, počinju krasti, neki postanu alkoholičari i ovisnici o drogi. Što dulje ostaju na ulici, više propadaju. Odluče da ide na cestu u sektor, jer tamo u sektoru ima mogućnost spavanja i možda svaki dan zarade nešto malo za jelo. Jednu bananu, 2 banane i nešto vode. Samo problem je, jer kad su u sektoru, ovi stari im pokazuju da dođe život lepši ako uzme ovo lokalno pivo, koje se zove kasiksi, i ako puše marijuanu. Il y a certaines qui sont exploitées sexuellement, d'autres sont soumis aux travaux lourds. Zbog optužaba za bavljenje crnom magijom posljednjih su godina ubijene tisuće mladih Kongoanaca. Nije poznato da je itko zbog toga odgovarao, a kažu da sektama raste ugled razmjerno s brojem djece iz kojih istjeraju vraga, pa čak i na najokrutniji način spaljivanjem. Alors nous avons donné à Linda parce qu'elle est la plus petite.